Da li će neko biti pacijent službe kućne nege i lečenja određuje izabrani lekar na osnovu stanja pacijenta. Izabrani lekar na osnovu pregleda svog pacijenta, on određuje, odnosno zaključuje da pacijent će u buduće biti nesposoban da dođe do njega, do lekara, i prebacuje karton u kućnu negu. Kod nas se dešava da porodica odlazi kod izabranog lekara i onda kaže da on je nepokretan i da ne može više da dođe, tako da ponekad izabrani lekari pošalju karton na sumice bez prethodnog pregleda kod nas, tako da mi kad dobijemo karton iz opšte medicine, organizujemo se u roku do nedelju dana, do kraja nedelje, jer mi pravimo plan kućnih poseta. Ne radimo kao hitna služba ili na poziv da mi, oni nas pozovu, mi odemo na pregled. Već se organizujemo tako što napravimo plan za celu nedelju. Od zdravstvenog stanja pacijenta zavisi i broj poseta. U sezoni gripa više posla i za lekare ove službe. U poslednjih nekoliko nedelja je povećan potreba za davanje ambulirane terapije u kućnim uslovima, zato što pacijenta ima sve više, bilo je gripa ili bronhitisa, pneumonija, tako da su naš deo službe koji se bavi ambuliranom davanjem terapije u kućnim uslovima ima povećanu potrebu za njihovom uslugom ceo grad. A naši pacijenti su dobili vakcine, naši stari pacijenti su dobili vakcine i oni nemaju grip. Bilo ih je sporadično onako, otprilike prošle nedelje je bilo 4, preprošle je bilo 8 njih i znači već je u padu. Povećan je broj onkoloških pacijenata, dodaje Simovićeva. Rade dva lekara, a potreban je bar još jedan, kaže načelnica ove službe.